moji nove goste u emisiji Dodatni čas. To su Milijan Srejić, predsednik Astronomskog društva Andromeda iz Knjaževca. Dobroveče. Dobroveče. Jovana Božinović, učenica Knjaževačke gimnazije. Marko Čajić i Sanja Krajić iz naše tehničke škole. Dobroveče. Dobroveče. Zaječarske tehničke škole. Povod za gostovanje jeste takmičenje iz astronomije koje će biti organizovano u Knjaževcu 9. i 10. aprila. Pa da saznamo nešto više o propozicijama i uopšte zbog čega je organizovano ovo takmičenje. Izvolite. U stvari to je, možemo reći, republički astronomski kviz pod nazivom Misli kao Milanković. 2009. godina je proglašena od strane Međunarodne astronomske unije za godinu, svetsku godinu astronomije, povodom toga što je to 400 godina od pronalaska teleskopa. A takođe, što se tiče Srbije, 2009. godina je godina kada se slavi 130 godina od rođenja našeg najpoznatijeg astronoma Milutina Milankovića. Pa smo mi to... Sve se poklopilo. Poklopilo se sve lepo da organizujemo jedan kviz povodom toga. Mogu reći da smo mi pre 3 godine organizovali kviz povodom 140 godina od rođenja Nikole Tesle. I to je bilo jako uspešno. I to je bilo jako uspešno. Učestvovali su, znači, sa celog regiona ekipe. E, sad smo malo proširili, pa imamo i, i iz Bačke Palanke čak dolaze dve ekipe, tako da možemo reći da ima jedan republički karakter ovaj naš kviz. Kako je zamišljeno takmičenje? Ovo takmičenje je zamišljeno tako da ekipe se sastoje od po 3 člana i jednog vođe ekipe, profesora koji sprema ekipe. Imaćemo 8 ekipa. Prvog dana, 9. aprila, imamo 4 kvalifikacije, a drugog su 2 polufinala i finale. Znači, na ispadanje ekipa koja pobedi ide dalje. A sad, kakva su pitanja, kakvim se pitanjem radi i kako su učenici uopšte mogli da se spremaju? Ovako, pitanja su u vezi života i dela Milutina Milankovića. Mi smo dali jednu literaturu, spisak literature iz koje su učenici učili, nadamo se dobro to izučili. A imamo 5 igara. To su one klasične kviz igre. Prva igra je, recimo, ponuđeni odgovori, pitanje sa 3 ponuđena odgovora, pa onda učenici kažu da li je tačan 1, 2 ili 3. Druga je pantomima. Treća igra je ko se prvi javi, znači onaj ko se prvi javi dobija šansu da odgovara. Četvrta, ko je na slici, odnosno šta je na slici, gde opet otvaranjem kvadratića ispred slike pojavlja se deo slike i ko pogodi rešenje slike, on dobije poene. I na kraju imamo asocijacije. Jovana, ti si učenica Knjaževačke gimnazije koji je u stvari domaćin ovog takmičenja, pa evo, sve spremno? Pa pri kraju smo. Još nije baš sve spremno, ali... Ekipe su potvrdile učešće? Da. Na koji način ćete još zabaviti goste? Mislim, ovo je takmičenje, ali pretpostavljam da će biti neki zabavni deo. U planu su 2 predstave pozorišne. Između takmičenja je predavanje o Milutinu Milankoviću. Posle takmičenja imamo neku zakusku zajedno sa svim učesnicima i kasnije domaćin iz Knjaževca, učenike iz Bačke Palanke vode kući koji ostaju 2 dana tu kod nas. Oni će biti baš vaši gosti, da? Uveče je planirana žurka. Dobro, za učesnike? Da. A imat ćemo, da se ja nadovežem, i jedno posmatranje noćnog neba, ako imamo tu sreću da nam je vetro kao ovih večeri. Do Andromeda, znači onako kao jedan poklon za sve učesnike. Da. A Marko, ti si bio na ovom takmičenju o poznavanju lika i dela Nikole Tesle, pa kakva su tvoje iskustva? Evo i sad se spremaš. Pa izuzetno je lepo, mislim, doživjeti sve to onako, organizacije na vrhunskom nivou, druženje, znači sve onako. Da. A koje ste mesto osvojili tada? Treće mesto smo bili. Zbog čega? Pa eto, imali smo tu sreću, se padamo sa domaćinima 2 puta i... A sada, mislim, sigurno se nadate nekom boljem plasmanu? Pa naravno, idemo sad na drugo mesto. Evo da nam kažeš i ti, Sanja, se spremala? Pa jes. Sada, da li je dovoljno, vidjet ćemo.
A ko vam je pomagao u tim pripremama? Ko će u stvari biti ispred profesora? Ko će biti vođa te ekipe? Pa nemamo vođu. Zamenik direktora nam je davao ta pitanja i to da učimo, ali ono, spremamo se sami. Ti nisi bila to prošli put? Nisam bila. Pretpostavljam da su sad u opticaju neke nagrade za učesnike i za najbolje. Jesu, imaćemo ove nagrade kako robne nagrade, tako i novčane nagrade. Od robnih nagrada biće tu raznih vrsta knjiga, časopisa iz astronomije. Novčane, za sada još uvijek ne znam koliko će tačno biti, zavisi sve od sponzora koji nisu svi potvrdili, ali biće i određenih novčanih nagrada. I sad htio da iskoristim priliku da kažem koje su sve škole učesnici, možda jeste, bi bilo, da, bilo bi dobro. Znači, iz Zaječara su to tehnička škola, medicinska škola i Zaječarska gimnazija. Iz Boljevca imamo tehničku školu Nikola Tesla. Iz, to je stvari srednjoškolski centar njihov, da. Da. Iz Kladova imamo srednju školu Sveti Sava, iz Bačke Palanke imamo dve škole, gimnaziju 20. oktobar i srednju stručnu školu dr. Radivoj Uvalić i naravno kao domaćini Knjaževačka gimnazija. Rekli smo već da će biti da je isplanirani neki program, ali deci će biti zabavno u svakom slučaju, zato što su se odazvali pozivu da učestvuju. Ali koja je u stvari svrha ovog takmičenja, evo vi kao profesor fizike? Svrha ovog takmičenja je da malo promovišemo astronomiju i Milutina Milankovića kao našeg najpoznatijeg astronoma, da učenike privučemo toj nauci na malo jedan drugačiji način, da se druže, da uspostavimo tu neku saradnju u našem regionu, pa evo... Ali ostaju ti kontakti i posle i dalje sa naravno, školama? Naravno, ja mogu da kažem između nas profesora kontakte, ali i ove učenice, tu je mladi gospodin koji je prošli put bio, ja mislim da se čuje sa nekim učesnicima, da sarađuje, ne znam, već on će možda bolje da to... Znači, uglavnom se sklapaju tu neka poznanstva. Da, pogotovo ako se plasiraju drugi dan, pa ostanu i to veče i drugi dan, i malo više vremena imaju. Da. Da li uopšte deca imaju neka znanja o Milutinu Milankoviću, ovo vi ste radili sa njima? Pa mogu da vam kažem da dosta malo. Inače, astronomija se proučava u gimnazijama samo sa jednim časom u četvrtoj godini i to samo prirodno-matematički smer. Od toga se možda na jednom času pomene Milutin Milanković u vezi sa nekim njegovim istraživanjem, predlogom kalendara i sa nekim njegovim klimatskim istraživanjem ledenog doba i tako dalje. Tako da, u suštini, naš narod, pa i deca slabo znaju nešto o Milutinu Milankoviću. Evo, ovo je prilika, odlična prilika da se malo više upoznaju. I ne samo takmičari, nego i ta publika koja dođe, pa i celokupno gledalište, evo i vaši gledalci. A ko će biti publika? Su to njihovi sad, ali oni u stvari vode neku svoju publiku? Oni mogu da povedu svoju publiku, ne znam koliko su u mogućnosti, odnosno da dođe publika sama. Mi smo možda malo u stisci sa prostorom, jer negde oko 70-80 može članova publike da stanu, ali publika može da bude i sa strane. I može i da navija. Može da navija. Čak je preporučljivo. Jovana, zašto si se ti prijavila za ovaj kviz? Šta je bio tvoj motiv? Pa, moj motiv za ovaj kviz je pre svega astronomija. Astronomija je sama nauka zanimljiva. Jesi član ovog astronomskog društva? Jesam, već dve godine. I astronomija je jako zanimljiva i sama knjiga o Milutinu Milankoviću je zanimljiva, tako da sam se prijavila. I potkovala si se znanjem. Da. A Marko, zašto si se ti ponovo prijavio? Ili su te prijavili u školi? Pa, prijavila sam sad. Pa, prvenstveno zbog druženja, znači, a eto, mi naučimo nešto novo. Sanja? Pa isto, druženje. Ja naučimo nešto i prvi put učestvujem tako u nekom kvizu i interesovalo me kako je to.
Ekipa broj 3 člana, smo tako rekli. Da, da. A ko je vaš treći član? Hoćemo da spomenemo. Daniel Demić, on je bio i prošli put i izuzetno dobro se iskazao, baš je bio. Dobro. Jedan od boljih članova tima. Hvala vam puno što ste došli. Jer... Možemo da kažemo i naša dva člana. Možemo da, naravno. Još jedna devojčica, Dijana Milosavljević, i predsednik je Vladimir Ignjatović. Ali ima i devojčica, to je interesantno. Da. I one se prijavljaju. Malo pre smo slušali ovu pedagoga koja je rekla, bar sam ja tako razumio, kako su devojčice pametnije. Ne, nije rekla da su pametnije. Rekla samo da su zrelije. Da su zrelije, eto da. A onda su zrelije i za astronomiju. Hvala vam puno što ste došli iz Knjaževca i vama naravno da budete gosti emisije Dodatni čas i očekujemo da narednog utorka vidimo pobednika ovde u našem studiju. Pa, doći. Očekujemo da ćete ovaj promovisati i ovih dana malo ovo naše takmičenje. Da, to bi zaista bilo lepo da se snimamo.